Zdravo, drugari! Sada već znate da u prvom razredu možete koristiti i papirni i digitalni udžbenik kako biste savladali sve lekcije i bili odlični đaci. A na samom početku razrešit ćemo jedan nesporazum koji se dogodio između dve grupe dece. Prva grupa dece se naljutila na svoje drugare zato što je mislila da se igraju na računaru dok oni uče. Međutim, drugari iz druge grupe su im objasnili da to nije tačno jer se oni ne igraju, već i oni uče, ali uz digitalni udžbenik. Znači, i papirni i digitalni udžbenik možemo koristiti za učenje. A šta nam je sve potrebno da bismo ih koristili? Za korišćenje papirnog udžbenika potreba nam je samo taj udžbenik. A šta nam je potrebno za korišćenje digitalnog udžbenika? Naravno, potreba nam je digitalni uređaj. Taj digitalni uređaj može biti desktop računar, tablet, laptop ili mobilni telefon. A nekada nam je za korišćenje digitalnog udžbenika potreban i internet. Pojedine digitalne udžbenike možemo koristiti na bilo kom mestu. Važno je samo da imamo odgovarajući digitalni uređaj i da onda unesemo svoje korisničko ime i lozinku i pristupimo digitalnom udžbeniku koji želimo. Međutim, pojedini digitalni uređaji zahtevaju da instaliramo određenu aplikaciju. Tada digitalni udžbenik možemo koristiti samo uz onaj digitalni uređaj na kome smo tu aplikaciju instalirali. Vaš učitelj ili učiteljica će vam objasniti da li digitalni udžbenik možete koristiti na bilo kom digitalnom uređaju ili samo na jednom određenom. A koja je razlika između papirnog i digitalnog udžbenika? I da li su ti udžbenici u nečemu slični? Čitanje teksta ili lekcije je moguće i u papirnom udžbeniku, a i u digitalnom udžbeniku. A šta mislite? Da li i u jednom i u drugom udžbeniku možemo da pogledamo različite slike? Naravno, slike možemo pogledati i u papirnom udžbeniku, ali i u digitalnom udžbeniku. A gde možemo da crtamo, pišemo i bojimo? Da crtamo, pišemo i bojimo možemo u papirnom udžbeniku ukoliko je udžbenik radnog karaktera. Ako nije, to ćemo raditi u radnoj svesci. A što se tiče digitalnog udžbenika, u njemu uvek možemo da crtamo, pišemo i bojimo pomoću odgovarajućih alata koje on sadrži. A gde možemo da radimo zadatke? U papirnom udžbeniku zadatke možemo da radimo ukoliko je on radnog karaktera. Ako nije, zadatke ćemo raditi u radnoj svesci. U digitalnom udžbeniku zadatke uvek možemo da radimo. Kada radimo zadatke u papirnom udžbeniku ili u radnoj svesci, moramo da sačekamo da nam učitelj ili učiteljica te zadatke pregledaju i onda ćemo saznati da li smo ih tačno uradili. Međutim, kada u digitalnom udžbeniku radimo zadatke, odmah ćemo saznati da li smo i koliko smo bili uspešni. A gde možemo da slušamo neki tekst ili muziku? Da li je to moguće u papirnom udžbeniku? Da li će se pojaviti naša omiljena melodija ili kompozicija kada otvorimo papirni udžbenik? Neće. To u papirnom udžbeniku nije moguće, dok u digitalnom udžbeniku jeste. A kakva je situacija sa gledanjem videozapisa? Da li možemo da ih gledamo i u papirnom i u digitalnom udžbeniku? Ne. Kada papirni udžbenik otvorimo, neće se pojaviti naš omiljeni crtani film. Međutim, u digitalnom udžbeniku moći ćemo da pogledamo različite video zapise.
I sada, kada znate u čemu su sličnosti i razlike između papirnog i digitalnog udžbenika, moći ćete jedan i drugi da uspešno koristite i budete odlični đaci. Srećno!